jednu... Aha, još, ti kad završiš, ja ću da pitam da li hoćemo jednu sladoled tortu od Borovnica. Obratite se onda Andrijani, molim vas. Zato što ona pravi na Instagram profilu mali zaloga i sreće. Ovo će biti malo veći zaloga i sreće za sve nas. Andrijana, odakle si krenula? Prvo smo odvojili 4 belanca od žumanaca i sad mutimo ta belanca. To je kora sada što praviš? Kora. Dobro, znači 4 belanca umućenja. Dobro. Postepeno im dodajemo šećer. Koliko ukupno? Šećera ide 4 kasice. 4 kasice šećera za one koji pišu, za one koji ne pišu. Recept će biti kasnije i na našoj stranici i na Andrijaninoj mali zaloga i sreće. To je to. 4 kašike isto ide brašna. Kad je nastao mali zaloga i sreće Instagram? Pa nastao je 2021. O, znači mladi ste još. Još uvek. Mislim, nisam se ni nadala da će ovako biti. To je bio neki moj lični kuvar, pošto me baš mrzalo da pišem u sveske. I onda je to zato tako i nastalo. Kao tu ti jednostavnije da sve tu ostane, a onda... Da, da, tu mi je slika, tu mi je recept, sve mi je tu. Da, da. A imaš nešto, je ti to hobi ili ti sad... Ništa, to je samo kao hobi iz ljubavi, to je to. Da, gdje živiš? U Užicu. Užicu? A, lepo. Pa pozdravi nam Užice. Hoću. Kaži. Hoću li da prebacim u plek sad ili... Ti kažeš? Okej. Ja ti pomažem. Dobro. Ja sam ti ovdje pomoćnik. Ti si baš mlada nešto, ili da? Pa imam 26 godina sad. Kako se to već vodi? Ja ne znam stvarno. I to sada u rirnu. Jeste, na 200 stepeni, 10-15 minuta. Znači 200? Da. Samo da je nagarim ovde. 10-15 minuta si rekla? Pa da, najbolje proveriti čačkalicom. Opet, ako ništa ne bude na čačkalici, sigurno je gotovo. Dobro. Evo ga. Peče se, naravno imamo jednu koja je već gotova. Tamo je, jel tu? Jeste. Evo je tu. Kora za sladoled tortu od Borovnice. Nije gotova. Ovo bi trebalo da bude skuvano i pomešano sa vanilin šećerom. Mleko skuvano. Jeste. A koliko? 100 ml. 100 ml sa vanilin šećerom. Jeste. Pomeša se i onda se stavi da se zagreje. Dok se samo ono krene da se puši i to je dovoljno. I to je dovoljno. Najbolje bi opet bilo pripremiti to pre kore. Jer kora bi trebala bude vruća, a ovo malo prohlađeno, čisto da bi se to lepše upijela. Aha, znači ovo malo skuvamo, pa onda stavimo sa strane, prohladi se tamo dok se kora peče. Izvadimo i onda finom posle. Tako je. Dobro. E sad, kad se preliva ovako kora kad je u ovom obruču, sad je to malo problem, kora će svakako upiti. Ali ako imaju baš, ako je nešto baš tacna koja je ravna skroz, najbolje onom četkicom za premazivanje, tako pomalo. Hoćeš? Čekaj. Kako god. Ako kažeš. Može. Čekaj. Čekaj, znam da imamo. Može. Tako. Biće, okej, bilo koja. Ti što se mi ovdje imamo, Bože, nikad ne gledam. Sad sam ti ovdje ovo malo već krenula da se greje, tako? Okej, može. Sad ćemo mi da ovo odložim samo. Može, slobodno. Samo ti su sa strane, kako god hoćeš. Stavit ćemo ovdje malo mjesto. E, dobro. Ovdje ćemo sad da pomešamo u mleko žumanca koje smo prethodno odvojili. To je sad za fil? Jeste. Dobro. Za taj prvi fil. Za prvi fil? Jeste. Prvi fil, taj žuti fil koji ide sa žumancima i pudingom. Znači 4 žumanceta? Jeste, 4 žumanceta. Šećer ćemo dodati u mleko. Ide 1 kesica vanilin šećera i 4 kaške šećera. Dobro. A koliko imaš ukupno mleka ovdje? Ukupno ide 500 ml. 500? Odvoji se tako odokativno. Može i baš na meru ako baš neko voli. Okej. Znači 500, pola litra ukupno i onda malo odvojite tamo sa strane, pomešate sa žumancima. Stavimo 2 kašike gustina. 2 kašike gustina. Jeste, i jednu kesicu pudinga od vanile, odnosno 40 grama bi trebalo da ima. Dobro, znači kesica pudinga od vanile i koliko si rekla gustina? 2 kašike. 2 kašike. To ide u ovo odvojeno hladno mleko i jaja, odnosno žumance. To je to. Ovako sjedini. E sad ja volim da stavim onu rešetkicu, pa kroz rešetkicu da ne ostanu gromuljicama. Ja, baš i detaljna. Znači radiš sve to? Pa, kad imam vremena, kad imam, onda može kako god za nas. Čime se još baviš pored ovoga? Samo sam domaćica. I mama pre svega i to je sve. Što je to samo? Zašto uvek kažemo mi žene samo? Pa, ne znam. Nekako to dođe opet da je
najlakši posao na svijetu biti domaćica i mama. Najlakši? Pa dođe, tako kao. A dođe tako. Ne mislim ja tako. Nije uopšte lako. Sa velikim M i sa velikim D kao domaćica. Da. I to je, jeste najlepši posao, ali je i najteži. Da, ako želiš pravilno da se posvetiš i da... Jel' tako, žene moje drage? Molim, lepo. Da se to ceni više. Ne volim kada čujem pretpostavljanje vi, a ona je samo to. Kako je samo to? To je najviše od svega. Živele majke, kraljice, žene. A koliko je dete? Pa još malo 2 godine. Muško-žensko? Žensko. Kako se zove? Sara. Evo Sara, mama ti odavde maše, da znaš. Biće čudno kad te vidi pored sebe i na televiziji. Ona je najveći fan. Jel jeste? Ma da, ona to sve zna šta se radi, sve priča i tako. Već priča sve? Ma da, sve gledaj. Mislim, priča koliko. Pa dobro, koliko je u njenoj moći sada. E da vidimo tamo dok ti to mešaš ovdje. Instagram profil, mali zaloga i sreće. Evo ovdje. I onda imamo... Čekaj, ovo mi se već sviđa. Ovo tu. Lepo. Možemo dalje da krenemo. A ovo je kad je bio Uskrs si pravila. Pa da, kao malo tako beležamo praznik. Preslatko. Divno. Ovo su neke kiflice, pa zapečene palačinke. Jesu. S čim su? Sa mlevenim mesom. Lepo, sve ti je lepo. Mali zaloga i sreće da znate. E, ne moram, ja ću to do kraja, ti imaš ono već gotovo. Okej. Mislim, već i ova gusta, pa da. Jeste. E, tamo je ona kad odstoji, jel mora biti hladna? Da, mora biti potpuno hladan fil. Ide taj, jel te, žuti fil, ali u njega se dodaje iz tog drugog fila 3 kašike do pola umućene slatke pavlake. Ona može biti umućena i skroz, ali ja to volim da bude do pola, pa da se to lepo sve sjedini i tako. Dobro, znači ovdje imaš koliko umućene slatke pavlake? 400 ml. 400 i odavde ovdje stavljaš? 3 kašike. Samo 3 kašike. Tako je. Hoćeš time ili ćeš ovu kašiku? Tako. Tako ti volja. Ne moraš ovdje da pereš svuda, tako da samo uzimaš što ti treba. Znaš, kod kuće uzmiš jednu kašiku, pa sve s tom jednom. Da ti ne bude na kraju onom. Ovdje. Evo, to je taj isti fil, ovaj koji je kod mene. Vidite kako je lep. Opa. E, to bi sad trebalo da je okej. Mikser ne treba više pa ući. To je to? Ne treba da više mikser? Ovako malo je ostalo. A što ga? A što se tiče ovog drugog fila, 200 grama borovnica sameljamo u blenderu i onda dodamo tu i završimo. A, ti samelješ? Da. S tim što mogu sveže, a ako su zaleđene, da se odlede. Malo da puste vodu, mada nisu one sad toliko kao maline, na primjer, višnje i sl. Tako je, ali zašta? Sada imamo svežih koliko hoće, greote da ih ne koristimo. Koliko si rekla da ih ima ukupno? 200 grama. 200 grama. Tako je. I onda... Ostatak ovdje fila ovog slatke pavlake, dodat ćemo unutra. To je to. Pa kako sad, mogu biti ovaj i sitnije i krupnije. Kako ko voli da sve je u redu. Čekaj, imaš špatulicu. Ovo ćemo da izvadimo. Evo ja ću ti držim, pošto ovaj je prilično težak. Vi možete da stavite neko drugo voće, ali sad ima puno borovnica, što da ne stavimo borovnice? Jedino bi možda moglo malo više. Malo više još borovnica? Može sve po želji. Evo. To je to. Divno. Ako slučajno nađete, neka tamo na leto, divlja borovnice, baš intenzivnu ljubičastu boju dobije i baš se lijepo slaže sa ovom žutom i baš bude lijepo. Divlje borovnice, to možeš ti da nađeš. Mi ovdje na ovom asfaltu teško. Slučajno, ako eto, nekome se zadesi. Ako se zadesi da prođe ovim lijepim krajevima naše Srbije, onda će moći da naleti i na divlje jagode i na divlje borovnice, na sve to lijepo. E, izvoli. Stavimo koru. Prvo ide žuti fil. Prvo žuti. Jeste. Ceo staviš, ali? Ceo. I sladoled, tort od borovnice, kao što vidite, ništa nije teško za napraviti, očac posla. Može da se ohladi, svega sat vremena sasvim je dovoljno. Ne mora celu noć da stoji? Ma ne. To nam kaže. Sad
da svučem evo s kasruke. Ne, moraš svući. Svući ću ja. Ja sam ti mašina za svlačenje. Sa kašike. Preko žutog ide sa borovnicama. Tako da ti predržim, ovo je baš teška. Hvala. Pa to da bi mi ostala čini u ruci. Evo sad će i kašika. Ja nije bi nešto ostavila. Biće kašika. To se sve lepo utapka, ali tako? E sad, super je i kod ove torte, što može biti i kao kolač, ne mora da se dekoriše, i što može baš lepo da se dekoriše da bude na kraju baš prava torta. Pa sad, ako vam se ne troši puno vremena na tortu... Na dekoraciju samu, ne moramo. E, pretpostavljam da mogu da se stavi gore malo borovnice, može neki šlo, ko šta hoće. Da, tako je. Meni je sasvim odlično ovako, pravo da ti kažem. Ide u frižider na sat vremena. Pa, otprilike, može, duže, može... Jao, kako si ukrasila ovu divno. Čekaj, čekaj, ti stavi tu, pa ću ja da ti dam. Evo. E, hvala. Kako da ne. A čime si ovo posula preko? Pa to je neki sjaj za torte sad, srebrni. Može da se jede? Pa može. Šalim se, naravno. Šlag si samo ostavila preko kao dekoraciju, borovnice i taj neki prah. I sada ćemo da probamo sladoled. Nemamo male tonjiriće? Ne. Može u velike. Može u velike? Okej. Ima, kaže, iza. Iza, iza. A, evo ih. Ovde. Ušto su nam lepi ovi neki novi. Dobra. Sada vidimo šta je to ispalo. Da vidimo šta je ispalo. Ja sam malo veći izla ocekla. Nije veći nego... Andrijana je kaže malo veći. Pogledajte koju komadinu je. Mi se žaliti nećemo. Tako je nežna. Kao ti nekako. Hvala. Pogledajte presjek, otvori ovako tu da se vidi. Jako je lepa. Molim te, seci još. Hoću. Ajde, ajde. Ne vredi. Kad me tako gledaju, ovoliko očiju. Evo, evo, evo. Može ovako. Može kako god. Nekako ćemo, ajde. Kad se već krenulo. Jao što je lepa. Opa. Ajde. Kakva je? Odlična je torta, stvarno je top i ja baš volim ovu. Pa dobila si pola torte ovde. Ne, zanima me zato što... Možemo samo da joj nešto kažemo, nekratno o torte. Setila sam se jedne zmajeve pesme, apropo one tvoje priče za majku. Kaže, više od 100 učitelja jedna dobra majka vredi. Tako da znaš da... Tako je. Baš tako. A više od 100 vaših zaloga je jedan moj vredi, daj mi više. Da i ja probam tu tortu. I ne gledajte me više. Tim tužnim pogledom. Sad ću ovako da im okrenem leđe, da ih ne vidim uopšte. Da mogu da probam na miru. Bože, kako smo... Baš je dobar naziv dala. Znaš da mi se sviđa, nisi dodavala puno šećera, ima one 4 kašnike i to je to, nisi mi slatku pavlaku. Može i slađe da bude, kako povoli. Meni je ovako baš onako osvežavajuća. Osvežavajuća, baš je sladole, nema uopšte nigde nešto tvrdo, kao da, opa, evo je ovako. Kao da je cijela sladole, što i jeste. Mali zaloga i sreće na Instagram profilu, nama si donela veliku sreću, hvala ti. Hvala mi je, hvala vama.